banalne stvari. Kakav je stvarno savremeni svet i da li je ono što smo vidjeli na otvaranju olimpijskih igara zapravo samo jedna slika sveta kakav jeste ili možda nosi neke poruke o čemu komentarišu svetski mediji i čime se svi bave u skorije vreme? Koja je razlika između želje za hedonizmom koji se na izgled plasira kao, znači, uživanje u životu kao neka vrhunska vrednost i stvarnog umeća življenja, odnosno da li su nam uzori i dalje vredan rad, trud i disciplina koji donose rezultate ili možda neka potreba za iluzijom? E, pa to uz zdravo živo na početku današnjeg izdanja emisije Male stvari. O tome hoću da porazgovaram sa dve novinarke i uticajne žene, Vesnom Devinčom, koja je producent i novinarka i vlasnica kompanije. Je li to sad Miss Srbija se zove? Nije više Miss You. Dugo se zvala Miss You. I ženom koja se upravo vratila iz Pariza sa otvaranja olimpijskih igara, ali pre toga je bila na Olimpu u Grčkoj, na pripremama sa svojim kandidatkinjama za Miss Srbije i upravo se vratila sa obeležavanja 30 godina karijere čuvenog Andreje Bočelija. Dobrodošla, Vesna. Ta tri puta, tri događaje su bila po 7 dana, razlika je bila između njih. A sa nama je i Žana Karaklajić, moja omiljena sagovornica kada je u pitanju savremeni svet, pored Vesne Jugović-Devinče. Dakle, Žana Karaklajić koja je influencerka, youtuberka, ali pre svega toga novinarka i koja je završila francuski filološki fakultet, koja je živela u Parizu i i u Alžiru. A vi koji ste pratili kontraverze oko olimpijade, znate zbog čega i Alžir ima neke veze sa našom pričom. Dobrodošla, Žana. Hvala ti, Snežana. Baš uživam uvek u tebi. Ja verujem da ćemo zaista razgovarati o nekim kontraverzama savremenog sveta o kojima svi razmišljamo. Možda o nekim agendama koje da li su teorije ili su stvarno zavere, ostaje na vama da zaključite sami iz raznih izvora, ali je činjenica da naše sagovornice zaista prate ove neke savremene uzbudljive fenomene koji u stvari govore o tome kakav je naš svet. Vesna, kako je bilo na ovim putovanjima? Do kojih si novih uvida došla? Prvo sam išla na Olimp, popela sam se na Olimp. A moramo da kažemo našim gledalcima koji ne znaju, zapravo prema grčkoj mitologiji gore su živjeli bogovi na Olimpu, jel? Da, na vrhu je taj plato koji se zove Zevsov plato. A sa strane je jedno brdo, na brdu, na vrhu, gde je bio Apolonov hram koji su hrišćani srušili i napravili crkvu, sad je tamo crkva. Kako je na Olimpu? Na Olimpu je toliko čudesno i lepo, to je tako nešto čisto. Priroda je fantastična. Jedna od tema o kojima ćemo pričati je i kako doživjeti stotu ili kako to Vesna ume da kaže. Htjela sam onda završiti priču. Umreti mlad i zdrav i kreativan. Htjeli smo u olimpijskoj godini. Ali sa sto. U olimpijskoj godini smo hteli da se popnemo na Olimp i posle sam, posle 15 dana, otišla u Pariz na otvaranje. U stvari, dan pre nego što je bilo otvaranje, bila je na velika humanitarno veče. One Humanity se zove. To je u stvari jedna nova organizacija koja povezuje sport i mentalno zdravlje i kulturu. I sa Jelenom Madić sam bila tamo jedan od tih specijalnih gošći. To je bilo fantastično. Bilo je dakle dan u oči gde su se pojavile sve te zvezde sporta i tako dalje. A ujutru je bilo ono otvaranje o kome možemo da pričamo i da ga sa svih strana analiziramo. Tako je. Žana Karaklajić je bila dosta aktivna na društvenim mrežama vezano upravo za te neke razne poruke sa otvaranja. Pa šta ti je ovako utisak? Je li sve to onakav kao što ga prikazuje otvaranje olimpijade ili? Pa sve ti jeste takav kakvim ga je prikazala olimpijada, to jest kako je prikazan na otvaranju, samo što se dosta ljudi možda zavarava da nije takav. Sada smo videli nešto što zapravo jeste tako i na čemu se jako dugo radilo i prosto je odlično iskorišćen moment da to da se takvim i predstavi. Je sada što je ono što je mene izuzetno prijatno iznenadilo, to je reakcija ljudi, jer ljudi su vrlo burno reagovali, konkretno pomenula si Francusku, ja zaista imam mnogo prijatelja u Francuskoj i to mi je nekako kao druga moja
da kažem, otadžbina zvuči možda mnogo jako, ali zaista je uticala na formiranje mene, na moje ličnosti, tako da sve što se tamo dešava mene izuzetno zanima. Ljudi su prosto očajni, većina Francuza, nećemo sada, jeli, ali narod je očajan, narod se uhvatio za glavu, kako smo ovo doživjeli, kako se ovo desilo, čak su plakali mnogi na TikToku. Čime su najviše razočarani? Pa jednostavno su, pre svega, hrišćanstvo, ja pretpostavljam da možemo u tvojoj emisiji da pričamo o tome, hrišćanstvo kao hrišćanstvo je po ne znam koji put napadnuto. Znači, postavlja se pitanje zašto se to ne dešava sa drugim verama, jel tako? A zašto? Prosto zato što da su recimo udrili na neku drugu veru, to bi Pariz bi leteo, jel tako? Da, leko tako bilo. Tako da su hrišćani ojađeni, samo evo da iskoristim priliku objašnjenja koje se daje. Ali je upućeno je izvinjenje također. Upućeno jeste izvinjenje, znači samim tim je imalo nekog efekta. Objašnjenje koje se daje da je aluzija na tajnu večeru da zapravo nije to, jel tako, onda iz to, ne moram svi, mislim da je većina gledalaca u toku, da zapravo uopšte nije aludirala na tajnu večeru i na Hrista, nego na, uopšte neću da ulazim u to, gozba bogova, nešto neka deseta slika, nebitno. Na Baha, na Boga vina i na gozba. Jeste, to je smešno. Na bogove Olimpa, kaže Vesna. Iako jeste tako, šta tu radi jedno dete, jeli, pored koga stoji čovek kome su se gaćice pomerile, šta dete uopšte radi. I to se dosta se polemisilo i oko toga da li je olimpijadu, da li je to otvaranje takvo kakvo jeste bilo primereno za decu. Mnogi roditelji su sedeli sa decom i bili su u stilu ko mene moje dete pita, tata, mama, šta je ovo, ja ne znam da odgovorim. Tako da su mnoge su tu aluzije, ali ono što mene raduje je ta reakcija. Znači, narod nije, ljudi nisu ostali, nisu ćutali, nisu zamrli, nego su se pobunili, što je jako dobro. Da, Vesna, kako si ti kao novinar pre svega ovo doživala? Dosta se slažem, ali ima nečega što se ne slažem. Ja mislim da svet nije takav kako su oni prikazali. Ja mislim da je to prediktivno programiranje, čuveno prediktivno programiranje koje su radili i u Londonu na olimpijadi. Znači, moramo da gledamo malo dublje, da vidimo odakle je krenula ta zloupotreba olimpijade zarad nove normalnosti. Znači, za vreme olimpijade u Londonu znamo da su najavili COVID i svu tu nesreću koju smo doživjeli. Da podsjeti kako, kroz ljude koji su se spuštali u mantilima. Kroz bolničke krevete, kroz decu, kroz babarogu koji se pojavljuje. Atmosferu koju smo mi doživjeli, znači to su najavili u Londonu. Sada najavljuju jahača apokalipsa. Tako je. Glad, smrt, rat. Tako je. Glad, smrt, rat. Ja se ježim sve vreme, samo da kažem dok vi ovo govorite. I gledala sam pažljivo otvaranje. Tako da, znači, to nam najavljuju, paralelno se dešavaju zaista i ratovi, i smrt, i glad se sprema. Da. Znači, to je nešto na tom pravcu. Da kažemo ljudima koji možda ne znaju, znači, onaj jahač koji donosi, baklju beše donosi na kraju, ne? Šta donosi onaj jahač? Na metalno konje. Na metalno konje i onako obučen u onaj metalni oku. Bez lica. Bez lica. Da. On je zapravo jahač apokalipse. To je smrt. On je jedan od četiri jahača apokalipse. Evo da kažemo gledaocima koji nisu možda toliko obavešteni. Koji su to četiri jahača? To su smrt. Ovaj u stvari simbolizuje smrt, je li tako? Da, smrt, da, glad, bolest. Da, on je imao zastavu. Smrt, glad, rat i još jedan, molim? Imao je zastavu zapravo. I ono što je vrlo, izvinje što te prekidam, polemisalo se o krilima koje su se nalazile iza njega. E sada, mnoge, mislim, mi govorimo stalno o nekim teorijama zavere, u stvari ispada da nisu nikakve teorije zavere, nego oni nama ljudi prosto kažu šta će da nam se dešava i šta će da nam rade. I mi to gledamo, je li tako, Vesna? Da, i diskutujemo. Mi to gledamo, diskutujemo i oni nama zaista to urade. Tako samo za ova krila, da ti kažem, aluzija je zapravo, mi znamo, je li, ko je pali anđeo i tako dalje, da su to njegova krila. I sad ti kad gledaš tog jahača... Pali anđeo je u stvari satana.
Tako je, Satan. Kad ti vidiš ovog jahača i vidiš ta krila iza, to je apsolutno aluzija na Satanu. Samo za Vesni da kažem, znaš zašto kažem svet jeste takav? Ja bih zaista volela da nije takav. Nažalost, ne znam da li vas dve imate taj utisak, ali mnogo je bre ljudi zla u svetu. Ja ne znam da li ikad više bilo zla, koje se sada više ni ne prikriva. Zlo koje je provocirano. Zlo koje se ni ne prikriva, oni otvoreno, ovo što smo rekli, prikazuju šta će da se radi. Evo da kažemo, apokalipsa u stvari kraj sveta, to znači. Samo da elaboriram. Znači, taj jahač apokalipse koji najavljuje našu zajedničku tragediju, treći svetski rat koji se upravo primiče, ta gozba za koju se ne zna da li je sa Leonardove slike aluzija ili je nešto 15. ali je očigledno da je to uvlačenje i zloupotreba i manipulacija sa LGBT populacijom i sa transgender populacijom. Nisam sigurna da su transgenderi ljudi koji su bogataši, milioneri, milijarderi. To su neki, da kažem, obični ljudi koji su rešili, po mom sudu, pritisnuti situacijama razno raznim da pređu i promene pol. Znači, ta zloupotreba i prosto navlačenje gneva na njih je za mene isto katastrofa. Upravo kontraverze. To je ušlo u sam sistem olimpijskih igara. Ovo je već najavljivanje celog tog spektakla i tako dalje, ali znači i unutar samog spektakla se dešavaju to. Znači, transgender boksirme. Znači, da kažeš da se time navlači, u stvari, mržnja na celu tu populaciju koja ima pravo da promeni pol i koju na kraju krajeva lekari to dozvoljavaju. Jednostavno, zloupotrebljava se LGBT populacija, zloupotrebljavaju te ljude. Ovo što mi sada govorimo, i Vesna i ja, apsolutno nema nikakve veze sa mržnjom uperenom ka tim ljudima i odlično što si to rekla, nego oni naprosto zloupotrebljavaju njih. LGBT populacija, mislim, nije toga svesna, razumeš, da je zloupotrebljena. Da, ali moramo da znamo, dakle, znači da sada već sa tim zakonima o rodnoj ravnopravnosti koji je, nažalost, i kod nas bio usvojen, pa je sklonjen, mislim, stavljen u stranu, od strane Ustavnog suda, taj zakon je prodiro Evropu, a inače je odomaćen u Americi, gde deca, znači, imaju pravo da biraju svoj pol, odnosno rod, i mogu da budu na kraju i životinje ako žele, imaju već, im se omogućavaju uslovi da to prikažu, imaju taj hormonima se odlaže pubertet da bi oni imali više vremena za tu odluku. Roditelji se izlače iz mogućnosti da utiču na njih, da ih spreče ako to želi i tako dalje. Da, u nekim zemljama je zaista već faktički tako. Govorimo o Americi, pre svega u liberalnim državama. Ono što je važno da se zna, već prema istraživanjima, baš vezano za nove izbore, jer Kamala Harris je u stvari osoba koja apeluje na LGBT populaciju i transgender populaciju da glasa i za nju, pojavljuje se procenat od 30%, dakle, te mlade populacije koje idu u školu do 15. godine da želi da promeni pol. Znači, već je 30% budućih ljudi u Americi prešlo u tu grupu ljudi. Želja je da, naravno, se desi to isto i kod nas ovde i u Evropi, ali to pod budnim okom onih država i onih delova sveta koje baš nije naleglo na tu akciju. Znači, ako kažemo da je centar dešavanja San Francisco, odakle je krenulo sve, onda je sigurno, ima zemalja, ima delova sveta koji apsolutno je šokiran, ali bukvalno šokiran ovim dešavanjem na otvaranju olimpijskih igara. A šta kažu stručnjaci, da li zaista tako veliki procenat ljudi ima problem svog rodnog identiteta, odnosno da li zaista u čovečanstvu postoji tako mnogo ljudi koji su rođeni kao muškarci, a rođeni kao žene? Moje pitanje je zašto ranije nije bilo to? Ja mogu samo nešto, izvini, da kažem. Ja lično mislim da se dosta isto ide na ljude koji su nesigurni. Znači, ti možeš, imaš ljude, imaš žene, na primjer, koji su nesigurne, tipa nije sigurna koja je boja kose stoji.
Razumeš, da, da. Sad to nije uopšte, to je nešto benigno, ali ona je nesigurna i ti ćeš joj reći, ja mislim, bolje znaš da, da si lepša kao Brineta, ona će uzeti, ofarbaće se i mislim da se dosta cilja, samo da završim, mislim, mislim da se dosta cilja i na takve ljude koji su nesigurni. Drugo, ono što je jako bitno da pomenemo u celoj ovoj situaciji je da sada vlada vokizam. U punom smislu. Šta neka ljudi znači? Izguglaju. Vokizam jednostavno nastoji da sve živo na neki način predstavi normalnim. Jel tako? Nema nikakvog zgražavanja ni na čemu. Ne razumeš, ako vidiš čoveka od 3 tone, ti jednostavno sramote da ti njemu skreneš pažnju, čoveče, imaćeš zdravstveni problem, uradi nešto. Znači, time pokušava da apsolutno suzbije ljudski kapacitet pobune, jer niko od nas ne želi da bude u problemu, većina, jel? Ja, moj jezik je takav da ja, iako ću biti u problemu, zato mi zoveš u emisiju, jel tako, da pričam. Da, sa jedne strane je u redu, pristajemo na različitost, prihvatamo i ne osuđujemo, ali analiziramo, tako je, ali ima nekih pojava koje su pretjerane. Mnogo je, pogotovo kada govorimo o deci koja primaju hormone pre puberteta, koja su mala, koja su nesigurna, ima mislim, ti kada pratiš te njihove, ima mnogo stvari stvarno na YouTube-u, razno raznih, ima svega i svačega. Znaš ti koliko ima tih trans lica koja se vraćaju na svoj pol? Znači, detransitioning. Pokajali su se, a ne vredi, već su ostali bez grudi, na primjer, bombardovani su hormonima, utiče na um, na depresiju, to je pakao jedan, razumeš? Tako da je to, njima je to oruđe sada, agendi su oni fantastično oruđe i upravo se šta radi sa ovih drag queens, jel tako? Uh-huh. Zašto bi drag queens... To su, ne znam kako je naš termin, To su izvođači koji se prerušavaju u drugi pol i nastupaju tako. Ti imaš situacije gde drag queens dolaze u vrtiće i čitaju deci raznorazne priče i tako dalje, gde se čak i neki od drag queens bune. Kažu ljudi, ali to nije okej. Znači, čak su i one svesne da ne treba to da radi. Za taj uzrast. Samo da se nadovežem. Znači, slažem se da se oni bave ljudima koji nemaju dovoljno samopouzdanja, odnosno oni proizvode, globalisti proizvode ljude koje su nesigurni. To je cilj. I od malih nogu rade na tome, od vrtića rade na tome. Evo sad, mislim, ne znam gde sam to čitala, i gledala da, recimo, vrtići u Nemačkoj već postoje gej vrtići. Tamo su, znači, vaspitačice i vaspitači već gej osobe i oni tako vaspitavaju. Misliš isključivo gej osobe? Da. Jer u tako redu da, inkluzija, da, nemamo ništa protiv. Da, ali hoću da kažem da pogledamo vrh onoga što je, što pokreće te lutke i sve nas zajedno. Gledala sam jednog Rusa koji je bio američki špijun i on je nekih 60-ih godina već pričao o tome na koji način, koje su te karike manipulacije i kontrole nad ljudima. I govorio je o 4 stvari. Vladanje ljudima putem straha, vladanje ljudima putem preterane želje. Forsiranje ogromnih želja u ljudima. To već imamo preko društvenih mreža, YouTube-a, marketinške industrije. Tako je. Vladanje ljudima preko demoralizacije, verovatno konformizmom najčešće. I 4. bi bio način koji on pominje, hedonizam. Znači, jedan neverovatan proces konzumerizma i teranja ljudi, mislim, i direktnog, blagog, jel? Mekog vladanja, gde je hedonizam i zabava, na primjer, postalo je nešto što je maltene pola života, nekom i ceo život. Da, vrhunska vrednost je uživati u životu, konzumirati, jesti, piti i tako dalje. I to prikazivati. Znači, i to prikazivati čemu služe društvene mreže. Da. Svi mi volimo i objavljujemo fotografije i tako dalje. Međutim, prosto je postalo kondicio sine qua non. Razumiješ? Znači, jednostavno,
ti ako odeš negde i to ne objaviš, kao da nisi bio, to je već stara priča da je ne prežvakavamo. Plus nesigurnost onih koji nemaju šta da objave, pa misle za sebe da ne vrede zato što ne žive tako. I najgore je to što tu dolazi do poređenja i do pojave depresije, vidi ti nju, ona samo, razumeš, perija tamo, vamo, a ja ne mogu da odem ni do Mladenovca. Znaš, sve je to, vrlo je to... o tome kako drugi žive sreće. To je apsurd, jedan na primjer da nekada je bilo normalno da porodice ili bilo ko pre nego što jede, pre nego što krene da jede, čita molitvu, tako, zahvali se, bilo da je to naša vera ili budistička ili bilo koja, sada prvo udariš jedan selfie, odnosno fotografiju staviš na... To je totalno, znači, iskorenjenje jednog duhovnog posmatranja svega što nas okružuje, pre svega jela, zahvalnosti i ošte procesa zahvalnosti, duhovne zahvalnosti za ono što nam se dešava. Znači, apropo tog konzumerizma i apropo tog hedonizma, deo priče je i ovo, ovo je isto zabava. Znači, ovo je hleba i igara, znači, olimpijada, to je ono, hleba i igara. Da se vratimo odakle potiče to hleba i igara. Od Rimljana. Dakle, dajte narodu samo da ima da jede i da se zabavlja i radimo što hoćeš. I taj princip vredi i važi vekovima. To je toliko neverovatno. Da, važno je da ljudi imaju hleba i igara i onda neće da se buniš. Znači, da imate stadione, da imate ta mesta gde se te zabave i te igre dešavaju. Ja bih se samo na sekund vratila na društvene mreže. Na ovo svoje vremeno je David Bowie govorio o opasnosti interneta. Znači, kad je internet još bio u potpunom povoju, govorio je koliko to može da bude opasno. Znači, sa jedne strane, ja ga obožavam i totalno sam zavisnik, da se razumemo, da ja i sebe... Da, imaš i emisiju na YouTube na kraju krajeva, jedna si od prvih koja su... Inspiracija dana, inspiracija noći. Međutim, on zaista jeste izuzetno opasan i tu se svašta dešava, je li tako? Da ne govorimo o dark webu i o tim stvarima gde ti uzi, kupuješ, piš, prodaješ organe, svašta nešto, jeli, radiš. Ali ovo ti si pomenula reč iluzija. Ono što je mene, pitala si me o mojim nekim uvidima i tako dalje, pravo da ti kažem, ja sam se uhvatila za glavu kad sam shvatila koliko je danas čoveku potrebna iluzija. U privatnom razgovoru sam ti pomenula bebe, lutke bebe. Znači, osobe su smislile bebe koji su toliko real, da ti izgledaju realno. Izgledaju potpuno realno. One su silikonske, kad ih držiš, ona se onako beba kako se već otrombolje i pusti glavu i tako dalje. Imaju kosicu, ti možeš, znači, da naručiš tu bebu sa sve njenom full opremom i ti... A ono što je interesantno je da to, mi sad mislimo, to su možda neki ljudi koji, eto, nedostaju im deca, usamljeni su. Ne! Među njima su čak i ljudi koji imaju unučiće, imaju svoju decu. To je moment koji je potpuno neverovatan, nadrealan, razumeš? Ovo je jedan surogat života, u stvari imitacija života koja je za mnogi ljude stvarnost. I žene imaš tako isto. Pogotovo imaš da kupiš gaćice koje su korišćene u Japanu. Prodaju se. By the way. To je prodaju, da, satvorene, lepo kupuje. To je totalno perverzija, mislim. Pa zato sam ja vas zvala da mi pričamo o tome šta je ovde stvarnost, a šta je ovde imitacija stvarnosti. Ali slušaj, samo ovo da ti kažem. Ovu ženu koju tu jednu, ovde ili ima više ti koje prave te lutke, su postale biznis, ove konkretno bebe. Ona doživljava hejt komentare zato što mnogo cima, klima, drma bebu i ne sme tako da se ponaša prema bebi. Prema lažnoj bebi. Prema lažnoj bebi. Ljudi, pa, mislim, dokle mi idemo? Da. E sad, hajde da se vratimo, Vesna, na izrugivanje bilo kojoj veri ili tradiciji. Pomenuli smo malo pre, znači, aluziju na tajnu večeru, na sliku Leonardo da Vincija, zbog čega je hrišćanski narod dobio izvinjenje od organizatora. Bile su velike demonstracije u Parizu za vreme sada olimpijade. Pariz je zanimljiv i zbog tog Charlie Hebdo-a. To je onaj, ako se sećate, magazin koji je stradao, cela redakcija je pobijena od strane muslimanskih terorista, jer su stavili na naslovnu stranu neku nedoličnu, neki trtež, karikaturu Muhameda.
Pre toga, i tako je to završeno, tragično. Znači, redakcija je pobijena. Nažalost, mislim, nikad ne treba. E sad, pre toga su na naslovnoj strani stavljali Hrista u najnedoličnijim pozama, seksualnim i tako dalje. Nikakve reakcije hrišćana nije bilo. Ja mislim da je ovo prvi puta što se sada desilo, da je reakcija hrišćana bila tako masovna, jer do tada hrišćani su prosto pokazivali neku neverovatnu toleranciju. Jer ovo jeste pomalo verska stvar, ako nije 100% verska stvar. Znači, to je, jer naravno znamo da globalisti žele da ukinu veru. Bilo koju veru, jel? Sve vere. I da uopšte kontakt s Bogom onemoguće u bilo kojoj varijanti, da prosto jedan centar u mozgu, mi imamo jedan centar u mozgu koji upravo za to, da kažem, vezan za Boga. A zašto žele da ukinu? Zato da bi lakše vladali nama, kad prekineš kontakt sa svevišnjim, sa duhovnošću, ti si lak plen. Znači, to podrazumeva da se i porodica ubije. Znači, ako ubiješ Boga, ubićeš sve što je za Boga vezano. Odnosno, utehu i spas za jako veliki broj ljudi i pojačavaš mogućnost duševne nestabilnosti. Tako je. Tako da je sada nešto što se dešava, mislim, mi hrišćani smo, dakle, vrlo blagi u tim napadima, slabo odgovaramo ovog puta ozbiljnije. Mnogi su reagovali od Elona Muska do Trumpa. Ovi su se izvinuli, organizacija se izvinula, ali je morala možda i zbog toga što su izgubili dva velika sponzora. Mislim da je Samsung se povukao, ne znam koji je drugi zaboravila. Da, znam da je bio još neko, sam zaboravila koliko. Ali hoću da kažem da se taj proces buđenja hrišćanstva, da kažem jednog bunta, jer ateizacija koja se sprovodi Evropom je nesumnjiva i velika. To je borba protiv jelke, protiv Deda Mraza. To je neverovatno šta se dešava. Protiv rođendana. Da, protiv duvanja sveća. Jer ti kao gasiš život, gasiš. A to su u stvari rituali. Hajde da objasnimo sad, obe ste i novinarke i obrazovane ste žene. Zapravo, kada se to ovako kaže kao, zapravo šta je cilj? Cilj je da se sve što je ritual i zajedništvo, jel? Ako ja dobro razumijem. Snežana, cilj je jednostavno manipulacije. Cilj je ta da se čovek pretvori u jednu beskorisnu masu koja nema mozak, koja nema ideju, koja nema ništa i da se njome vlada. Kako je beše ono, molite, podsjeti me, Vesna, ispraznit ćemo vas i ponovo vas napuniti, Orvel, čuveni, ili tako? Da, Orvel, ali... Jeste, ali ta rečenica je baš... Ili možemo da kažem, nećete imati ništa i bit ćete srećni, to je naleženo tu. Znači, suština je prosto jedna totalna manipulacija, ljudi postaju zombi, ljudi nemaju svoje mišljenje, ljudi nemaju ja. Samo ovo da dodam apropo ovih trans lica i hrišćanstva, da se sada opet dešava nešto što nije okej, a to je da se trans lica koje su bila na olimpijadi, kao što je ova, mislim da je Barbara Buč, da se tako zove, ova krupna žena, evo kažem krupna, zbog političke korektnosti. Baš na toj slici, jel? Baš na to, na onom gde sedela je za stolom, njoj prete smrću. Ona dobija stravične pretnje. I ne samo ona, nego svi ti koji su bili za stolom i ona bradate pevačica i oni su angažovali advokate i sada se tamo vodi ljuta borba. Ekstremisti im prete. Tako je, ekstremisti im prete, što to nije isto okej, pretiti ljudima smrću. Znači, ne možemo ni tako da se ponašamo. Pa ti sad kad pogledaš, malo pre smo govorili o zloupotrebi na kraju krajeva tih osoba, pa ako sad to izdignemo na neki viši nivo posmatranja, pa oni su na neki način ipak tu izloženi opasnosti. Kako da ne? Da neko tamo koji je ekstreman... Da ne govorimo već o ubistvima trans lica i o tome treba govoriti. Evo sad sam pred dolazak u tvoju emisiju, devojka koja je trans plače i pominje neke dve osobe koje su ubijene, da ne ulazimo sada u to. To je jedna vrlo osetljiva kategorija ljudi, to je jedan jako delikatan teren i time treba ono pažljivo hendlovati celu tu priču. Međutim, nama se, svašta nam se servira i onda si ti
razumeš, jednostavno kao u nekom loncu, totalno si destabilizovan, depresija raste, nema love, nema, jedni se sa jedne strane nenormalno bogate, drugi jedva sastavljaju kraj sa krajem i to je jedna, kad pogledaš, jedna propast i ovaj jahač nesrećni koji dolazi, još samo o njemu treba da razmišljamo i da nam presedi. S tim što moram vam se da kažem jednu dobru stvar. Jahač apokalipse, u stvari, izvini, on je glasnik smrti. Jel, došla smo, to je ono kuca na vrata. Da. Smrt kuca na vrata. Yes. Mislim, to je u simbolici, u, mislim, to... to ali oni se, mora se kažeti, se oni ne šale se sa muslimanima više. Da. Pa ne smiju. Ve, više su muslimani. Muslimani su ozbiljni vernici, nema tu šale s njima. Da, da. Znači, mi... Ali njima će teško moći da ukinu veru, jel? A to je jedan dobar deo čovečanstva. Oni su smislili koncepti za njih. Koji? Pa to je dugačka priča. Da. Ali imaju koncepti za njih, da, da. Da, dobro. Možda Vesna hoće da nas poštedi ovde, da ne plaši narod. Dobro, pitaćemo do kraja ovog razgovora i kako da se spasemo. Mi ne želimo, mi prosto analiziramo, mislim, pojave. Mi nikog ne želimo niti da zastrašujemo, niti bilo šta, ali vas niti to ozbiljno pratite. Da. Ozbiljno pratite i sad ceo svet o tome, naravno, komentarisat ćemo i pozitivne aspekte, a to je fenomen Novaka Đokovića, naravno, kome sve čestitke od svih nas, da, od srca, i evo i na to se ježimo i suze nam kreću. Ovaj, ali hajde da samo da vidimo šta je onda spas za sve nas. Duhovnost. To je spas. Ja, to je upravo ovo što si sada rekla. Znači, i tu treba videti Novaka Đokovića, zaista treba posmatrati kao fenomen. Ne samo kao heroja, kao uspešan jer on sportista. Jeste i heroj, sportista, dan sportistima, nego fenomen, jer njegovim činom vere u Boga, hvala ti Bože ono što je rekao, njegovim pokazivanjem i ljubljenjem krsta koji je duboko stavio ispod da. Svoje majice, ali ga vadi krst vrlo često, prosto da nam pokaže i svojim pogledom i svojom rukom da je Bog pomogao da uspe. I prosto njegov akcentiranje na stvarima kao što su porodica, kao što je prijateljstvo, kao što je nacija, kao tako što je otadžbina, sve ono što su i hrišćanske vrednosti, ali i viteške vrednosti. To poštovanje protivnika, to koliko on daje i snagu i protivnicima. Da. To je za mene, ne samo za mene, to je on omiljen u svetu. Da. I on zaista predstavlja jedan način ispiranja svih tih muka koji su se desile na olimpijadi. Da. Njegovom snagom, on ima, ja sam, sticajem okolnosti, kada sam pravila knjigu o Mandeli, čitala sam jednu studiju, dva Nobelovca, koji su pokušali i uspeli da izmere na poseban način vrednosti i težinu emocija. Da. Mnogo je dobar priča, kada ne postojiš, kada si mrtav, energija ti je nula. Da. Srednja vrednost emocija je herojstvo. Biti heroj. Heroj, negativna emocija je, ako si heroj, to znači si budala. Ako se negde žrtvuješ, praviš važan bez potrebe i tako dalje. Ali ako se ispraviš u momentu kada treba da zaštitiš nejač, da zaštitiš neke takve vrednosti kao što, onda si prešao u grupu jako pozitivnih osobina. I sad, na vrhu te skale vrednosti emocija su neke ličnosti kao što je Hrist. Hrist je, znači, na krstu ispaštao sve naše grehove. On je svojom snagom duha i svojom snagom uopšte pokupio u tom trenutku sve grehove na celoj planeti, da kažem. To je stav, to je Biblija. Kako Novaka porediš sa tim? Ne, hoću da kažem, pošto su ti ljudi koji su radili istraživanje vrednosti, znači energizaciju i energije emocija, oni su tu umetnuli Mandelu. Oni su tu imali tezu da Mandela svakim svojim buđenjem ili postojanjem najmanje 100.000 ljudi, 100.000 negativne energije ume da pasivizira. Da. To je vrlo interesantno. Samo da podsjetimo naše gledalce koji možda ne znaju, Nelson Mandela je bio najveći borac za prava, kako se to kaže, afroamerikanaca, odnosno tako, ljudi crne rase. Tako je. Hoću da kažem da postoje ljudi koji imaju toliko količinu pozitivne energije koju su i dobili i izgradili i nadogradili, kao što je naš Novak.
I sa tom svojom energijom, oni sami svojim postojanjem gase negativne tako, energije. Tako, to je zanimljivo. I ono što je interesantno iz tih istraživanja se vidi da ljudi koji imaju jake energije, da slabe energije, negativne energije, se prosto jurišaju ka tim ljudima. Da. Da bi se neutralisale, da bi se spasile. Ja mislim da mi u ovoj celoj priči o Novaku zaboravljamo nešto što je mnogo važnije od ove zlatne medalje, sad da me ne shvatite pogrešno, to je da je Novak rekao ne nečemu o čemu nećemo sada da pričamo, jer prosto nije vreme i mesto, ali jačina, zbog znači... Zbog čega su ga držali, zbog čega su ga natemisali, zbog čega je doživljavao razno razne omalovažavanja i svega, i u tom kontekstu apsolutno kapiram Vesnino i poređenje sa Hristom, jer je zaista ta uloga, to što je Novak uradio, je evo ježim se dok to pričam, je od neprocenjive važnosti. Čovjek je rekao ne, istrajao u tome, uporno, uvek govorim, rizikovao, verovao u svoju viziju, verovao u sebe, ajde malo da to nađemo. Ja mogu samo moliti da misao završim. Verovao u Boga, verovao u... jednostavno, čovek je bio potpuno u tome i pokazao nam da se može. I to je ono gde je nama, kao Srbima, evo mogu slobodno da kažem, Novak Đoković, vrsta kolektivne terapije. Ja sam to i na mom storiju bila objavila, sam tako imala neke blesave dane, nešto toliko, znaš, svašta nešto se desi da kažeš da li je moguće, potpuno nebitno, ali bitno je to da se pojavio Novak Đoković, da je osvojio zlatnu medalju i da sam ja plakala, znači ja sam bukvalno doživala neku vrstu katarze, jer mi je sve nekako u glavi mi je bilo to njegovo ne. I tu vidiš, tako da je meni ta njegova zlatna medalja toliko, mislim da svi mi to kolektivno osjećamo. Onda sam otišla u grad i videla koliko ljudi, koliko se vesele, malo je bilo to i ludosti, brze vožnje, i dobro je da nije bilo gluposti, ali čovek je bre dragocen. Čovjek je dragulj. Ovo nije nikako sada, ne pravim ja sad kult ličnosti, nego insistiram na tome da je njegovo ne u određenom trenutku u istoriji od krucijalne važnosti. Da, ali ja si se lepo setila i izvini da dodam samo, to je njegovo zapravo trud, rad i vera su neke vrednosti koje mi vidimo iz njegovog... Ovo što samo da kažem, da stavim jedan imenitelj na osnovu ove priče. On je zaista, da kažem, ajde da, možda je to jedna od najvažnijih stvari, jedan borac za slobodu. Reč je o slobodi. I to o slobodi izbora. Znači, Novak je patio, bio u zatvoru u Australiji jer je insistirao na tome da ima svaki čovek pravo da svoje telo izloži ili ne izloži, da izabere vakcinu, na primjer, kad je bila reč o vakcini. Znači, ali to je u suštini priča o slobodi čoveka. I on zbog toga ima tu vrstu sjaja, tu vrstu duhovnosti. Čovek kada radi ono nešto duhovno, onda je to neka reka radosti i reka moći koja iz njega izlazi. A to je upravo bilo vidljivo na olimpijadi. Ali ono što je nevjerovatno... Čaj da mene upadaš u reč, vidiš pa vola. Može ovo upadniti. Pa izvini, mogu ja na tri tvoje, ja mogu jedno da upadne, mislim da mogu. Čekaj, da zaboraviš sve zanimljivo što ovo imate da kaže. Mislila sam da si završila rečenje, delovalo je kao da si završila, ja nisam bila završavala. Ono što je meni sada nevjerovatno, to je da postoje osobe koje ga prozivaju za klerikalni fašizam. Znači, mislim, kakva bude laština? Uvek će biti ljudi, znaš, koji će... Samo zato što je izvadio krst i krstić. Pa jeste, pa šta? Pa šta? Mislim, čemu to? Razumeš, eto to mi je... To je njegova lična vera. Bože, da li je moguće da se bave uopšte, razumeš, takvim stvarima? Ali moguće je, sve je moguće. I vrlina se izvrgava rubu. Danas je zaista sve moguće. Tako je, to je ona Šekspirovan i vrlina neće klevet i umaći. Tako je. Tako da je to danas, će ti ljudi udarati na ono što je de facto vrlina, ono što u čemu si najbolji. Ne, ti ne znaš šta da mu nađeš, znaš. Pa onda kao, ljudi, da li je moguće, ovo je klerikalni fašizam.
Vesna, izvini, prekinuli smo te. Dakle, hajde da se još malo možda vratimo na decu. Da li tu ima neke simbolike? Pa ta deca su zaista postojala na toj slici zajedničkoj, koja je karikatura tajne večer. Šta da deca tu rade, zaista niko ne zna. To je zaista jedno od najtragičnijih pitanja današnjice. Taj nestanak miliona dece godišnje. Mislim, na 900.000 nestane u Americi deca godišnje. To je toliko strašno, jer mi u stvari sada prisustvujemo promociji te nove normalnosti koja se zove LGBT, transgender i ostalo. Provlači se kroz najgledaniji događaj sportski na svetu. Da. Znači, oni će iskoristiti sve i koriste, videli smo Euroviziju kako su koristili za promociju svojih vrednosti i da kaže transgender vrednosti, to je sad najnovije. Ja čak mislim da će tu u njihovoj grupi biti problema transgender prema LGBT populaciji. Dakle, sada se koriste, na primjer, događaji kao, na primjer, Miss Universe. Evo, danas sam pogledala, nova Miss Universe nije Amerike, nego jedne od država, je transgender. Miss Universe je ušla, upala u ruke, ona je otkupljena. Ta manifestacija je otkupljena od strane tog lobija. I već prošle godine je, mislim, bilo 4 devojke, koji su u stvari muškarci bili nekada, i predstavljali su, mislim, Holandiju i Portugal. E sad, ja bih htjela da istaknemo zbog čega je to neadekvatno. Hoću kažem da koriste, da novi svjetski poredak, da globalisti su i napravili manifestacije i onda ih koriste za promociju svojih principa i prediktivnog programiranja. Znači, dakle, predviđanja šta će biti. Prediktivno programiranje podrazumeva da funkciju kuvanja žabe. Znači, polagance nas kuvaju da mi pristanemo na nešto što nam ne bi palo na pamet da pristanemo ako bi nam odmah to predočili. Da, da, da. Dobro, e sad, hoću da sad objasnimo, u redu je, dakle, svačije pravo da menje pol i to ne sporimo. I kod nas je dozvoljeno i država plaća. Nažalost, sve više ima onih koji se vraćaju i to smo malo pre rekli. Ali ovde se radi o tome da je u istoj kategoriji neko ko je, kako da kažem, dojučerašnji muškarac i koji, recimo, se u ringu bori sa ženom. E sad, ja vas pitam da li je to stvarno ista konstitucija, ista mišićna snaga, isti nivo izdržljivosti i da li je to stvarno okej? Ne, pazi, ti misliš na ovu auženku bokserku, na to misliš. Ona je rođena kao žena. Ona ima, znači, ona je žena, biološka žena, međutim ima višak testosterona. Tako da za nju ne možemo da govorimo da je trans lice. Ona nije trans lice. Da, ona samo ima ove više testosterona. A što se tiče tvog pitanja, pa naravno da to je isto jedna ozbiljna problematika. Ti ne možeš, ne znam koliko je... I na koju lepote, da kažem. Koliko je postotaka, ja mislim da je oko 100, da li 80 puta nešto jači muški udarac, konkretno od ženskog udarca, po nekoj statistici. Znači, ti ne možeš, imali smo slučaj ove plivačice, koja je diskvalifikovana bila, koja je zaista muškarac. I ti prosto ne možeš, nemoguće je da muškarac i žena se takmiče. Tako da su tu, međutim, videla sam ovu polufinalistkinju, Tajlanđanku, koja isto izgleda tako kao muškarac, koja i nosi odela i tako da je tu došlo. Sve u svemu, svet zaista ide u nekom potpuno pravcu koji će izgleda postati normalan. Ovo su sada već, ovo je neki začetak koji više i nije začetak, ali takve stvari će očigledno zaživeti i postati normalne iz ove perspektive. Mislim, treba da se dese neke, eventualno da Trump pobedi na izborima, pa malo uz pomoć Kine, Rusije, da se malo... Ovo opet ne govorim kao protivnik LGBTQ populacije i trans, nego jednostavno to prosto tako je. Stvari su se mnogo promenile.
Da, da, očigledno je da ima i žena sa viškom muških hormona, kao što je ranije bilo u sportu, koje su postizale bolje rezultate, iako nisu bile transgender. Ali ti kad vidiš ovu Alžirku, ona zaista izgleda kao muškarac. Pa koliko razumem, takmičila se u ranije u muškim kategorijama, ako sam ja dobre informacije dobila preko interneta. Na, njena priča je jako. Da. Uglavnom, ono što je kao informacija, to je da je ona rođena kao žensko, eto, da ona ima ženski polni organ. Dolazak Trumpa bi mnogo toga promenio u Americi. Zaustavio bi proces, on to zove levičarenja na univerzitetima, jer i Harvard i svi univerziteti su zagušeni po njegovom mišljenju marksističkom i levičarskom logikom i prosto su na neki nevidljivi način oteli generacije od tih patriotskih krugova, da kažem, normalnih krugova Amerike i teže ka toj novoj normalnosti koji sad više ne znamo šta je normalno, a šta je nova normalno. Da. Znači, tu bi bilo velikih promjena ako bi on došao na vlast i što, u saglasnosti sa Rusijom i sa Kinom, jer kao što znate, Rusija je ta koja apsolutno forsira porodične vrednosti i tradicionalne vrednosti. Znači, tamo je maltene zabranjeno, ne maltene, nego zabranjeno je uopšte praviti organizacije LGBT i transgender situacije. Da, nijedna ni druga krajnost, mislim, jedno i drugo su krajnosti, da hoću to da istaknem. Neka googlaju, neka probaju da nađu sve o MK Ultra tehnici, manipulacije mozgom. Ja sam čak i gledala, dolaze do mene razni materijali, prosto ceo dan, celu noć gledam i istražujem. Jedan govor jednog generala u Vašingtonu studentima o tome kako su sad išli korak napred, da ne samo da mogu da manipulišu mozgom, nego i voljom, i pokretima i situacijama, nego mogu i rukom da manipulišu tuđa. Znači, to čovjek mora dobrovoljno se podvrgne, jel? Da se negde nešto ugradi. A oni uglavnom uzimaju slučajeve koji su napasovani, koji su maltretirani, koji su incestuozna deca. To je utvrđeno još od vremena fašista, još od vremena Hitlerovih lekara, Mengelea. Koji su pogodni u stvari za temperane i pravljanje duplog viđenja života. Znači, ima neka zaboravila sam tačno njeno prezime, ona je napisala knjigu, ona je bila deo tog projekta. Nastavit ćemo ovu priču. Ja bih samo želela da pozdravim naše gledalce koji su nas gledali na televiziji i da im zahvalim na pažnju, a na YouTube-u možete da odgledate naš razgovor do kraja. Hvala Divna Vodi, koja je prijatelj Hype televizije i emisije Male stvari. I samo da vam kažem da su sa nama Vesna Devinča i Žana Karaklajić, obe novinarke, Vesna i producentkinja, Žana i youtuberka, influencerka i filolog. Vama hvala na pažnji, a na YouTube-u nastavljamo priču. Dakle, šta si rekla za Barbaru? Znači, taj MK Ultra projekat je moguće da je čak primenjen i na ovog našeg koji je u ribnikaru pucao i pobio ono decu. Mi moramo da se, prosto mislim da, zanimljivo je da neke naše službe i ti ljudi koji se bave time ne izlaze otvoreno da o tome govore. Čak tog dana kad su me zvali iz Pinka da govorimo, sutra dana mi smo govorili, juče je bio atentat, pa ja sam onda povukla mnoge stvari i svedoke, jer pojavili su se svedoci koji su za BBC rekli da su videli čoveka, da su obavesti, da niko nije reagovao. Mi govoriš o atentatoru na... Tako, i u studiju su bili ljudi koji su verzirani, kojima je to posao, moj nije posao, ja sam novinar, istraživač, jel? Volim geostrategiju i to sve. Da. I oni su svi bili kao, ne, to je verovatno taj sam, da je on samozvanac, ono, usamljeni vuk koji je rešio da nije preporemećen, da ima, tako dalje. Ta bitka je velika bitka koja se, dakle, na kraju svodi na borbu dobra i zla. Znači, to je suština današnjeg trenutka. Mi smo prisutni u trenutku kada se dobro i zlo do maksimuma zateglo. Da podsjetim da si ti bila politički novinar pre nego što si odlučila da... Tako, spoljnopolitički. Pre nego što si odlučila da zaokreneš lepoti. Da se pohvalim, ako je to nešto da pohvalu. Možda sam jedina novinarka na Balkanu koja je bila u Gazi. I to 7 dana sam bila u Gazi.
bila sam gost Jasera Arafata i njegove žene. Ono kad si radila intervju sa Jaserom Arafatom, jel? Tako je, tako je. I spavala sam u nekom hotelu koji je tek bio zazidan na obali, bez znam da nije bilo ograde na terasama. Da, da, dobro. Žana... Tako da dosta poznajem, dosta poznajem to, tu tematiku. Htjela sam malo da pričamo, Žana, pokrenuli smo čak i prošli put kad si bila moja gošća, temu dostojanstvenog starenja i toga da, kako ti kažeš, svako ima pravo da stari kako on hoće. Te kontraverze, ta diskriminacija, taj ageizam, ta diskriminacija prema starijima, znači to su sve isto tako pojave sa kojima se savremeni svet suočava. Naravno, prosto to, mislim, šta znači dostojanstveno stariti? Ja bih voljela zaista da mi neko objasni to, znaš, dostojanstveno stariti. Šta to znači? Kako je, mislim, šta ljudi žele da ukažu tim pitanjem? Da li to znači prepustiti se degenerativnim procesima? Znaš šta? Ili se ipak boriti da... Svi smo mi, ono što je za sve nas identično i gde nema razlike, znači, prosto svi smo... u tom čabru, što bi se reklo, a to je smrt. Svi smo mi na kraju dana smrtni i svi mi umiremo i to je jedina izvesnost našeg života da ćemo svi umreti. Prema tome, meni je zato i jeste najveća inspiracija u životu smrt. Mene smrt pokreće. Sama ta činjenica da ja, evo, dok sam tu, možda to zvuči malo čudno, ali ja jednostavno želim na najkreativniji mogući način da iskoristim svoje vreme, svoj život, ljude sa kojima se družim. Znači, prosto zato što možda već, ne znam, nebitno, ne bi bilo zgodno u tvojoj emisiji. Svest o konačnosti. Svest o konačnosti, znači... I svi smo konačni. Izvini, samo da dodam, na primjer, ja sam otkrila da mene jako uzrujava činjenica da moj pas ima 11 godina i ja se nadam da je to dugovečna vrsta. Također, svesna sam i da moja mama ima 84 godine i svesna sam i koliko ja imam godina i da nikome nije nigde ispisan, kako se ono kaže, expiry date, odnosno rok upotrebe. Nikome nije pečatiran. I nekako ta svesnost u tome da će, evo Vesna, tvoja mama je, hvala Bogu, preko 90 godina živjela. Dakle, mi se svi suočavamo sa nelagodom i činjenicom da ćemo ostati bez nekih dragih ljudi, pa i bez sopstvenog života. Tako je. Pa opet skloni smo i da traćimo to vreme i zato sam ja svoj drugi format nazvala Sada i ovde. Iz potrebe da budemo svesni da ovo što sada imamo, to je jedino sigurno i da u tome treba da iskoristimo da budemo najsrećniji. I upravo iz tog razloga kad smo već tu i kad je već to sve tako i kad će se već sve to završiti, zašto onda ne bismo bili okej jedni prema drugima? Razumeš? Zašto bi nekome smetalo, recimo, što neko voli anti-age stvari da radi, jel tako, neko ne voli. Znači, ništa ja nisam bolje od nekoga ko ne radi anti-age tretmane, niti je taj neko bolji od mene koji ja to radim. Ta poređenja su potpuno suluda, znaš. I onda kao vrlo često vidiš, ja stvarno ne volim niti se bavim čitanjem komentara, ali ono prosto izletiti, znaš, kao to dostojanstveno starenje. Mislim, pustite ljude prosto da žive u saglasju sa sobom, naravno, držeći se nekih moralnih kodeksa. Nikoga ti ne povređuješ. Način na koji ćeš ti odabrati da stariš je potpuno tvoja lična stvar, to je tvoj lični doživljaj. Mnogo je banalno čoveka posmatrati kroz to. Banalno je čoveka posmatrati kroz fizički izgled. Naravno, mi svi želimo većina, jeli, pogotovo na ženama, da sada, Boga mi, muškaraca, da lepo izgledamo, da budemo privlačni, da ovo, da ono. I ne vidim ništa ružno u tom. Međutim, nažalost, danas se ljudi uglavnom bave tim trivijama, tim glupostima, ne slušaju šta čovek govori, nego se bave njegovim fizičkim izgledom. Aha, šta je uradio, šta je operisao, gde se je ubrizgao, gde je ovo. Mislim, i onda, navodno, nedostojanstveno stari. Ili recimo i neko ponašanje, znaš, mislim, zašto ne biti opušten, naravno sa dozom mere, jer godine ti ipak ne možeš da praviš klovna od sebe, jel tako?
A prema tome, eto, to je moje neko razmišljanje. Tako je, ali mi smo inače sada, po prvi put su stasale generacije, pre svega žena, koje dokazuju da ti možeš i sa 55, i sa 60, i sa 70 i dalje da budeš vitalna. Evo Vesna je, na primjer takve žene, kao što bez lažne skromnosti hoću kažem da smo sve tri primjeri žena koje u srednjim godinama izgledaju negovano, koji imaju snage pre svega, imaju energije, koji i dalje imaju dobro držanje zato što paze i na kulturu tela, paze na to šta jedu. Prema tome, mi smo prve generacije žena koje otprilike pokazuju da starost je jedna relativna kategorija. Ti ne moraš da budeš nemoćan i da se odrekneš svog života samo zato što si došao u određene godine. Na kraju krajeva, društvene okolnosti, civilizacija, sve se promenilo. Mislim, ti sad da očekuješ od savremenih žena da budu ono što su bile žene 40. i 50. godina ili 60. prošlog veka, to prosto je neodrživo. I sad, Vesna, ti si na kraju krajeva jedan fenomenalni primjer koliko je gladovanje i uzdržavanje od hrane važno za dugovečnost i za... Gladovanje je sine qua non, uslov bez koga se više ne može živjeti zdravo i dugo. To sam sigurna, znači nisam samo ja sigurna, o tome govore veliki istraživači, lekari, a lekari pred svega. Pošto tu knjigu zaista pišem temeljno i svašta živo, svašta do svakakvih saznanja dolazim, postoje, evo sad, jedna lepa vest za one koji misle da može se duže živi preko 100 godina. Tu bih pomenula Davida Sinclaira. On je profesor na Harvardu i direktor laboratorije. I on se bavi epigenetikom i pronašao je način kako da se na određen način, određenim substancama produžuje život do ne znam koliko, jako dugo. To su postoje takozvani telomeri koje mi svi imamo u sebi. To su kao neke petlje na hromozomima i prema toj dužini telomera se određuje naš život. Znači, svi imamo, ta dužina to je ono koliko nam je dato. Međutim, on je pronašao tu telomerazu, način kako da se ti telomeri produže i možemo da živimo i da obnavljamo na 10 godina da se podmlađujemo stalno. To je jako lepo. Međutim, on i svi ostali koji ću da pomenem, svi insistiraju na prethodnici toga, a to je gladovanje, fasting, i to ono što predlažem ja, znači, prvo, gladovanje ozbiljno, znači svako od nas, u zavisnosti od toga koliko je isprljeno, mi smo različito isprljeni, treba da gladuje neko određeno vreme, neko 20 dana, neko 40 dana, neko 10. Što ne znači da ništa baš ne jede, nego? Ne, to znači da baš ništa ne jede tih 10 dana, recimo, u godini. A trebalo bi da, recimo, ne jede jedan dan u nedelji ništa. Ili da se primenjuje autofagija, princip zakona autofagije koji se primenjuje pri gladovanju, pa da ne jede 16 sati ništa. Znači da jede, recimo, najbolje od 12 do 6. I to najbolje jedan obrok. I to najbolje što kasnije, to kaže Robert Sinclair. Znači, svi oni insistiraju na gladovanju, autofagiji, jer kao principu, i na fizičkim vežbama. I onda plus dodaju telomerazu, znači određene, i to možemo, mislim da može već da se kupuje. Znači, možeš da se pomeniš 10 godina mlađe da izgledaš. Drugi čovjek se zove Johnson, on je bio je vlasnik neke velike firme kompjutera i bavi se softverima i on daje po 2 miliona godišnje ljudima, mislim timu, koji ga prati i on je potpuno promenio i primenjuje sva moguća znanja, ne bi li se od 45 godina vratio na 20 godina. Ja ovo znam, naslušao sam jednom neki intervju na jednoj konferenciji sa njim. Jako interesantno i on isto tako govori o autofagiji, isto tako jedan obrok ima ovog puta ujutru, koji je 11, i isto tako vežba, i vežbe su mnogo važne. Znači, nema bez vežbanja, ako ti mišiće ne koristiš, oni će umreti. I najzad ovaj treći, koji je u stvari transhumanista, i to sam gledala prošlog meseca, okupio je, ne znam, to je jedna velika sesija bila, oko 300 ljudi, i on je rekao ovako, kogod u ovoj sali izdrži još 5 godina, ima šanse da živi još 500.
On je jako u materiji. Što to znači? Da će jako, za 5 godina smisliti nešto? To znači da će se pronaći način, ali on ima transhumanističke rešenja. To znači da se ugradi nešto? Genetska, čipovi i tako dalje, tako dalje, da. Znači, to je moguće i on je, taj reč je, sad sam zaboravila, trenutka stao mi je mozak, ali znači već je tu na putu da za 5 godina da se napravi nešto na bazi nanotehnologije i tako dalje, da se prosto produži boravak na ovoj planeti ali jako je dugo. Dobro je da dočekaš taj trenutak u dobroj kondiciji. To je najvažnija, stvar. Mislim da je najvažnija mentalna kondicija. Jer što ti vredi da 500 godina živiš ako si slab i nemoćan? Kako da ne? To je ono... To je onda mučenje. Da, meni je to čak malo, da kažem, jedna vrsta obsesije, nije obsesija, ali to je meni cilj da otkrijem kako ostati mlad, zdrav i kreativan, a imati... Kako umreti, aj sad se jedan, malo šalim se, kako umreti mlad, zdrav i kreativan, imati najmanje 100 godina. Znači, da. Kako u 100 godina biti mlad, zdrav i kreativan. Da. To je suština. I znači, da budeš mlad, mentalno i fizički, zdrav, znači da umiremo zdravi. Da. Naši stari su umirali zdravi, oni legnu i prosto kažu, dobijete mi sveštenika. Obuče se, legde i vreme je da umirem. Da. A sada se raspadamo svi po bolnicama. Daleko znači, to je 20. vek je stvarno zagadio sve živo i tijelo i tako dalje. Da. I kreativno, znači mora se živjeti kreativno. Ovo što ti kažeš. Znači, potpunim onim kreativnim moćima koje svi mi imamo, vrlinama koje imamo, otkrivati talente, koristiti talente. I ono što je najvažnije, praviti atmosferu dobrobiti, emocije, bliskosti i tako dalje. Jer sve što nas okružuje u stvari sada nas deli. Da, u stvari, znači, da bismo... Taj moment da ujedinjenja, i tu je Novak Đoković vredan. On kao čovek ujedinjenja svih nas. Ne samo Srba, ne samo građana Srbije, nego celog sveta. Zaista, htjela sam da pričamo o konzumerizmu koji nas zapravo vuče u to da trujemo svoje telo i kako da tu neku savremenu potrošačku kulturu kontrolišemo sami. Samo hoću pre toga da ne zaboravimo da ti si autorka projekta To Be Tesla i sada si napravila jedan zanimljivo rešenje gde si lik Nikole Tesla i Novaka Đokovića. Da, evo samo da pokažem, voljela bih, evo, ako možete da povećate. Znači, nije nepoznato. Naš Novak i Tesla zaista imaju sličnosti. Da, neverovatnih sličnosti. Zaista imaju sličnosti, Novak i Tesla. Fenomenalno. I znam da Novak mnogo voli, poštuje Teslu, citira ga i tako dalje. Tako da naš projekat To Be Tesla nastavlja ovoga puta. Moram sad, evo to ekskluzivno, nisam namjeravala da to otkrijem, ali hoću. Dobili smo Versaj. Versaj, za sljedeći dom. Znači, u Versaju ćemo praviti Srpski dan mode i posvećen Tesli. A kada? Nikoli. To će biti u novembru. U novembru. Bravo, čestitam. Tako da mislim da je to jedna lepa vest. Bićemo tu divno, svaka čast. Da kažemo, Versaj, za one koji ne znaju, je stara kraljevska, je li tako? Rezidencija. Tako je, Luja. U Parizu. Lujeva. Tako je. E da, izvinjavam se, ja sve vreme... Blizu Pariza, nije u Parizu. To, blizu Pariza, tako je, van Pariza. Ja sve vreme prevodim za sve one koji nas gledaju. Nema veze. Razumeš da mnogi ljudi ne znaju, zaista ne znaju. A čuli su, i oni koji su možda i bili, opet ne znaju. Inače, u Versaju, pošto su ti ljudi iz Versaja, delo mi naši ljudi koji su mi pomogli, Versaj je inače skoro centar olimpijade. Mnogo se stvari dešavaju tamo i posle toga ide paraolimpijada i to će biti sve u Versaju. I ono što je vredno da znamo, ja sam je kupila, da kažem na taj način, što je utvrđeno da je Tesla, da su Tesla i jedan francuski inženjer, da su njih dvojica osvetlili, elektrificirali Versaj. Zamisli. 1892. godine, kad je bio u Parizu. Da, zamislite kako je to izgledalo kad nije ni bilo svetlo. Mislim, mi danas se bunimo za sve što nam ne odgovara, nezadovoljni smo, depresivni i anksiozni, a zapravo imamo sve što je civilizacija mogla. Čak i oni koji su u nemaštini ponovo imaju pijaću vodu, čistu, ne mora da se zarazi tako što pije vodu, imaju struju i tako dalje. Mislim, i mi žene isto, ja sam baš imala letos jedan post koji onako
imao baš mnogo komentara i mnogo dopadanja, upravo o tome koliko je nama danas lakše nego što je bilo našim pretkinjama i generalno našim precima. Na kraju krajeva, svet, iako postoje ove neke, da kažem, možda neki tajni planovi, ipak je za najveći broj ljudi mnogo manje surov nego što je bio nekada. Ali, evo, si videla, izvini, ona fotografija, recimo, žene nekada sa 40 i žene danas sa 40. E, to nisam videla. Pa, totalna razlika, znaš, te žene od 40 su kao, recimo, sada žene od 65. Da. Velika razlika. Da, i to one žene od 65 koje nisu tako modolike kao naša Vesna Devinča. Naravno, ili, da, ti. Da, šta, da. Negujem dete u sebi. Da vam kažem, ja sam bila prošle godine na jednoj konferenciji gde sam čula izuzetno ohrabrujući podatak da generacije koje su rođene posle 2000. Godine predviđa se da će oni normalno živeti 120 godina. I to su generacije naše dece, hvala Bogu, neka su nam žive i zdrave i živi i zdravi i neka smo svi mi njima živi i zdravi. Ali hoću da se upravo okrenemo malo tom hedonizmu, to je tom nametu da moramo uživati u svemu, pa i u prekomernoj hrani i piću, u šećeru, u masnoćama, u ugljenim hidratima, koji očigledno ne vode u to da ćemo biti dugovečni. Znači, taj konzumerizam, kako da mi, pa i garderoba. Znači, konzumerizam i na garderobu. Pa i na garderobu, koja se pokazalo da je jedan od najvećih zagađivača planete. Ali to nam sve izgleda nametnute potrebe, sve nam treba. Evo, ja sam ti sada u ovom trenutku najidealniji sagovornik za to, jer moja akcija raščišćavanja ormana traje već 2 nedelje. Opa. Doći kod mene, znači da dođem. Ja sam baš danas sređivala. Dvije, jel jesi? Da. To je strašno. I sad ja to sortiram, znaš, ono recikliranje. Ovo je za ovo, ovo je za onog, ovo je nešto ostavim. Isto ja to radim. Nešto ostavim pored kontejnera što smatram neupotrebljivim. I slušaj, sve vreme mi ide ono titl, to jest razmišljam i oblačić, idiote jedan, idiote jedan, idiote jedan, šta si ti sve dovlačila, mislim, kao krtice, razumeš, na kraju nema mesta uopšte za stvari i shvatiš koliko je to opterećenje. Da. Jer postoje stvari koje ja možda sam jednom nosila i nikad više. I shvatila sam zapravo koji gubitak love, koji gubitak sada vremena. Dobro, sva sreća, ja pustim podcaste pa slušam, znaš, dok to radim. To je, bre, ljudi, fizikalisanje. Eto, to je jedino ovo što Vesna kaže, dobro za vežbe. Ja se preznojim. Tako da, što se tiče konzumerizma... A i dobro je za tvoju rodbinu i prijatelje kojima ti to daješ. Znaš, razmišljala sam šta kao prodam, dobijem neke smešne pare, ovi se ljudi, bre, obradovali. Nije ni da nemaju, nego svako obraduje, brate, kad dobije poklon. Kako ne? Jer ono što se tebi više ne nosi, nekom drugom je novo. Stoji mi, ali stalno smo, znaš, sentimentalno smo nešto vezani. Ja u ovoj majici sam prvi put, ne znam, videla muža, na primjer. E, ali ima i nekih stvari. E, čuvala sam tu majicu. Pa i čuva i još, mislim. E, zamisli, nisam. Evo sad mi je krivo nju. To si trebalo da sačuvaš, ali postoji takozvana psihologija mode, gde one stvari koje vas podsjećaju na neke loše trenutke, na primjer, išla sam kod lekara kad sam dobila tešku dijagnozu, ili uopšte imate neku negativnu asocijaciju, to obavezno treba baciti. Ali oni koji radost pružaju. Da, evo sad mi je krivo. Sad ću se ubijem. Ali nemoj da se ubiješ. Sada da tražim ljudima i znaš ona majica. Nemoj, samo traži tome kome si dala. Ja sam protivnik brendova, znači to je deo konzumerizma najveći. Znači, stvarno sam protivnik brendova. I ako nosim domaće i pravim neke koje imaju smisla. Znači, surova sam stipsa kad je reč o kupovini tašnje, ono nešto. To ne bi dala kintu. Znači, to... Znači, meni je cilj i pričam lepoticama da budemo svi brendovi. Svako treba da bude brend, svako treba da bude različit i može lepo da se obuče i na kineskoj pijaci, ako ima dovoljno stila. Ali hoću da kažem da je asketizam nešto što je suprotno od hedonizma. I, na primjer... Odricanje. Asketizam je odricanje od hrane, odricanje od seksa, odricanje od raznih stvari. Da, od materijalnog sveta. Odricanje koje radi Novak da bi bio ovo što jeste. Da. Znači, to je veliko odricanje u pitanju. Znači, asketizam je za mene suština života. On stalno niveliše na pravi način i uvek nas povezuje sa svevišim na pravi način. Da. Ono što je vredno, na primjer, u tim putovanjima mojim, ja tu veliku razliku pravim između putnika i turiste.
Turista je onaj koji se slika. Evo me mama ovde i tako dalje. A putnik je onaj koji tim svojim putovanjem oplemenjuje sebe i druge koji putuju sa njim. Znači, to je viši nivo posmatranja života. Ako ti sebe ne oplemeniš nekim putovanjem, ako se ja nisam oplemenila tim koncertom Bočelijevim, koji je, mislim, bio fenomena, 30 velikih glasova sveta je pevalo i sa njime sviralo i tako dalje. U Toskani. Ja, uz sve emocije, to je bio tako jedan skup, bilo nas je 3000 na toj poljani, u stvari to Brdašcetu, u Toskani, Toskana je by the way fenomenalna. Znači, ako iz toga ne izvučemo zajednički benefit, ako, na primjer, ako se, meni je bilo normalno da se popnemo na Olimp. Da. Mi smo bili sa lepoticama u Litohoro, Beach Resortu. Znači, to prožimanje sa tim divnim Grcima, da. Taj doživljaj na vrhu, tamo gde smo sreli neke face, evo ja se bavim dokumentaristikom, to mi je bio posljednji posao na urednik dokumentarnog programa na televiziji na RTS-u. To su takva lica koja su nezaboravna, sva su za dokumentarni film. I tu smo se nekako našli, oni su nama neku hranu tamo ispostavili, mi smo njima dali neke poklončiće, to je bilo toliko lepo. Hoću da kažem, znači, da nije reč o tome da se potroše velike pare na putovanje, nego je pitanje vrednosti, pitanje šta želiš. Naprimjer, evo još jednu stvar. Tvrdim da je najlepše, najekskluzivnije putovanje ono koje je najjeftinije, na primjer, odeš na Sitoniju, uzme se neka jeftina soba, neki apartmančić jeftini, tamo se biva samo za spavanje. Ujutru se stave, ne znam, voće ili šta treba u kola i onda se obilaze redom plaže na Sitoniju koji ne zna se koja je lepša od koje. Da. I tamo se jede i uživa i konzumira ona lepote. One. Znači, hoću da kažem, tu ne treba mnogo para. Znači, ne morate da idete u skupe restorane da biste se dobro provodili. I tu se ljudi i ispričaju. Napokon dođu pa se ispričaju. Jer u ovom vrtlogu u kome živimo u Beogradu i roditelji se ne ispričaju, niti se deca međusobno. Znači, to je način da se prosto susretu na najlepši mogući način. Ili kada odete u inostranstvo, na primjer, pa onda tamo posećujete znamenitosti, to je isto doživljaj, upoznate se sa kulturom, sa načinom života, onda posetite muzej pa vidite kako su neki velikani koji nisu slučajno se nalaze u našim udžbenicima. Pa kad se uživo susretnete sa, ne znam, delom Rembrandta ili Picassa, ili ja kad sam Boša, moja omiljena je slika njegov Vrt uživanja, Hieronimusa Boša, pošto sam završao španski jezik i književnost, pa sam hispanista, pa sam kad sam otišao u muzej Prado, za mene je to bilo fascinantno. Ali ja se sećam isto koliko sam bila fascinirana kada sam bila u tom Kraljevskom muzeju u Amsterdamu i kada sam ja videla čuvena platna Rembrandta. Znate vi kako to izgleda fascinantno uživo kada vi vidite. I za mene su to uzbudljive stvari. Mislim, i gde god se ide, treba da se posete. Zatim, kad sam sad bila u Luvru skoro, pa ona Nika sa Samotrake, ona skulptura. Kad vi vidite neka umetnička dela koja su starija od hrišćanstva, otprilike, mislim, koja su dva milenijuma. Mislim, to je zaista jedno iskustvo kome se treba izložiti. Evo, baš ovde, tu ispod Olimpa su određena mesta, gradovi, groblja, antička. Tu je Aleksandar Veliki boravio, kretao ka istoku i tako dalje. Tu je otac njegov sahranjen u blizini. To je upravo to. Znači, konzumirati taj prostor ne samo kao puko jedenje i ono noćni izlazak, što je, nažalost, ispalo uglavnom najvažnije, nego kupanje u toj vodi i kupanje u toj kulturi koju susrećemo i napraviti pre nego što se krene, ti istražiš. Da, tako je, istražiš i znaš gde ideš. Tako je. Ali isto imamo moment, sad ne bi da kvarim ovu idilu, ali opet pitanje interneta. Znaš koliko to snimanje, fotografisanje, ti si fokusiran na to i onda ti to nekako doživlja i, znaš, sam taj doživlje i koncepta i se slaže sa mnom. Slažem se. Oduzima ti doživlje, znaš. A druge strane, moram da ti gledam, otkrila sam talenta za snimanje i za video i za fotografiju. To sam nekako otkrila poslijih 10 godina i zaista sam talentovana. I prosto mi je, vidim da, umem da vidim drugčijim očima
sve. Da, ti voliš da zabeležiš, ti si kao Andy Warhol. Sve voliš da zabeležiš, samo vidiš Vesnu kao, ajde. Meni je zato drago što ja danas imam vas dve u emisiji da nam ukažete stvarno na neke pametne stvari. Evo, približili smo se kraju, pa hoću Žanu da pitam kako da se spasemo od svog tog hedonizma, konzumerizma i svih tih mogućih najava propasti. Da kažem, koje ponekad i sami sebi pravimo. U prekomernosti, u preterivanju, u alkoholu, u ne znam, raznim supstancama, u prekomernom jelu, piću. Pre svega da budemo u saglasju sa sobom, a do toga dolazimo jednim finim ritmom života, obrazovanjem, finim ljudima kojima smo okruženi, znači ne ljudima koji će nam oduzimati energiju, isisavati krv i tako dalje. Verom, mene recimo jako smiruje čitanje akatista i zaista me to smiri odlascima na neka lepa mesta, ali ono što je suština, ja mislim, priče i ovo što pričamo, kako ostati što duže mladi, to je zapravo radoznalost duha. Ne naravno u banalnom smislu šta kuva komšija, nego, evo, Vesna priča kako istražuje, kako ja opet sa svoje strane znači istraživati. I ti imaš neke nove ljude, sam otkrila kod tebe na podcastu. Jeste. Baš sam ono. Istraživati, prosto spajati se, verovati, ne prljati sebe. Znači, kao, znaš, i ono što unosimo u sebe, i ono što čitamo, i ljudi sa kojima smo, jeli, okruženi, sve to doprinosi kvalitetu našeg života. I samo tako ćemo se spasiti od ovog ludila. Vreme jeste teško, komplikovano, ali sa druge strane opet veoma inspirativno. Donosi neke nove izazove, donosi, evo, nije li ovo što ja sam rekla, fenomenalno, telomeraza. Šta si rekla ovo, da, kako telomeraza. Se zove, da. Ne, to je fantastično, razumiš, to je sjajno. Jeste, ali opet kažem, i na nama je da očuvamo svoje telo i svoj duh. Naravno. I svoj um, a onda... To je prvo. Da, i samo disciplina. Novak je u tome, ja mislim, stvarno prvak. Da, i asketizam. Da, samo disciplina. Mislim, možda nije dobro to što pričam, ali prosto osjećam ovo vreme kao vreme zaista nekog kraja istorije. Pomenula sam naslov ove knjige čuvene Fukuyame, da je istorije, vreme kataklizme. I u ovom vremenu gde se ne zna šta će se desiti na Bliskom istoku, ratovi više neće biti onako konvencionalni, koristit će se, nažalost, već su počele lokalne neke nuklearne bombe i ne znam šta već. Mislim da je ovo vreme vratilo sve nas i mora da nas vrati. U tome ćemo uspeti ako se vratimo na ljubav. I mislim da je ljubav prema bližnjima, ljubav prema svemu. I ono što Nikolaj Velimirović kaže, ima dve ljubavi. Jedna ljubav je između ljudi, ta mala ljubav. Među ljudi, među muškarca i žene, majke sa decom. Čitala sam tu njegovu knjigu ljubavi. Ja rekao, kako, pa to je meni velika ljubav. Ne, ne, to je mala ljubav. Šta je velika ljubav? Velika ljubav je preko svevišnjeg na sve što nas okružuje. I mislim da je ovo moment da se polako vratimo na taj kontekst ljubavi i oprosta. Oprosta. Mislim da je, da. Mislim da oprost može da nas energizuje puno, da nas energizuje. I zajedništva. To je za mene jedno okupljanje koje se recimo desilo za vreme rata, bombardovanja. Ne znam koliko ste imali to iskustvo, ali nekako smo se bili svi skupili. Nekako smo se bolje razumeli, bolje smo se družili. Kao da je vreme stalo. Kao kad ljubav se dešava, stane vreme. I činjenja drugom isto, ovo sve što Vesna kaže, time što činiš drugom nekako... Malte na ti je veći plezir, veće zadovoljstvo nego kad sebi činiš, znaš? Tako je, to jeste, donosi zadovoljstvo kao i ljubaznost. Ljubaznost, dobiješ jako veliku dozu nazad sreće i zadovoljstva. I pohvala koju treba davati drugima. Pohvala, tako. Mi stalno nešto kritikujemo, daj neku pohvalu, brate. I osuđujemo. Jeste. Ništa lakše nego osuđujemo. I ljudi će se reći... Ugrizite se za jezik i promenite fokus kad želite nešto da osuđite nekoga. Gledati, tražiti dobro u svemu. Raditi dobro i okružiti se ljudima koji te čine boljom i lepšom. Tako je.
To je možda čak i suština. Eto, znači nema čarobnog napitka, nema čarobne pilule, mnogo toga je u našim rukama i u načinu na koji razmišljamo i načinu na koji sagledavamo stvari, koji sagledavamo ljude i ono šta puštamo u svoj mozak, u svoje misli, u svoj život, u svoje telo i u svoje srce. Puno hvala Vesni De Vinči i Žani Karaklajić što su danas bile sa nama na Hajpu u emisiji Male stvari. Vama hvala što nas gledate i ako ste nešto propustili, vratite emisiju na YouTube-u i pogledajte još jednom. A hvala i divnom vodi, prijatelju naše televizije i prijatelju naše emisije. Možete naravno da nas pratite i na našem veoma uticajnom portalu hajptv.rs kao i na našim društvenim mrežama. Vidimo se ubrzo u sljedećem izdanju. Prijetno! Male stvari.